Pozdrav iz Beča, ja sam Vera Marjanović. Ja sam Zoran Radojković, pozdravi od mene. Odavde krećemo na putovanje po gradu Beču, Svetskom kulturnom centru. Pred gradskom Večnicom priprema se početak velikog letnjeg filmskog festivala, ali kulturnu scenu ovog grada obogaćuju i naši ljudi. Pogledajmo. Meni znači glumo jako puno, jer mi je dovoljno me toga, dosta toga naučila. Naučila me da imam više samopouzdanja, znači, na primjer, referati u školi za mene nikada nisu bili problem. Stala mala Mara, pokraj hlana, stvara sam. Meni glumo u suštini pomaže, zato što u školi, skoro od ponedjeljka do petka pričam sve vreme nemački. I onda kad dođem na glumu, to je nekako kao vežba za mene. Gluma za mene predstavlja mogućnost da se iskažem na sve one načine s kojima, na koje ne bi mogao u životu, da proživim sve one uloge za koje neću imati priliku u životu. Meni je gluma veoma bitna zbog srpskog jezika, zato što ja u svakodnevnom životu nemam prilike da pričam srpski. Ne! Da! Nema ni da! Da! Ne! Mein Name ist Kire und ich bin hier, weil mir Schauspiel einfach sehr gefällt. Und vielleicht werde ich mal Schauspieler, ich weiß es noch nicht. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. Kada želja za glumom umre u meni, umreću i ja. Počela sam sa jako malom dečicom i moj cilj je bio da obogate svoj rečnik na maternjem jeziku, naravno da se opuste i da upoznaju malo i našu literaturu, malo naše pesmice, recitacije, međutim sve je to preraslo u ozbiljne pozorišne komade, kao na primjer Sumnjivo lice od Branislava Nušića koje sad spremamo. Ovo je Viki princeza i ja se zovem Ana Stefanović Bilić i nas dve sedimo u tronu na Aranšlos. Evo samo par reči da kažem o sebi. Ja sam završila Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu 2001. godine i živim već 10 ili 11 godina u Beču. Radim ovde u pozorištu, na filmu, na televizijskim serijama i igram još uvek u Beogradu. Međutim, nalazim i volje i energije i vremena da radim sa našom decom ovde. I to me užasno ispunjava, na prvo mesto zato što se radi o našem jeziku, jer je užasno bitno da deca sačuvaju svoj maternji jezik na prvo mesto da bi govorila i drugi jezik kojim nije maternji dobro i da ne bi izgubila ono što im je dato, što je užasno bitno za nas. A sa druge strane, ne samo glumačko obrazovanje, nego i bitno mi da kroz jedan kreativan proces, kroz igru i kroz druženje dođu i do samog sebe, da rade na svom samopouzdanju, da rade na svojoj ličnosti, na onome u čemu su oni najautentičniji i šta je njihova najveća vrednost. Julija! To je samo jedan deo čime se bavimo. Slavimo redovno svakog vikenda dečije rođendane. Tu smo jako dobro uvežbani, imamo jako dosta glumaca i stvarno je jedan nezaboravan događaj proslaviti rođendan u pozorištu Aranšlos. Međutim, i to je samo jedan deo i nudimo takođe preko leta jako dosta kurseva kao što je, na primjer, škola glume, različite instrumente, upoznavanje sa kamerom i mnogo više toga.
Naš cilj su naravno i dvojezične predstave na kojima ćemo raditi i u suštini svakodnevno dobijamo nove ideje. Ovo je sve samo početak. Ja sam Viktora Stevanović i volim glumu i mnogo sam srećna što mama ima jedno pozorište. Da li znate šta znači integracija? Ne. Otkud znam? Ne razumem se u politici. Ne znam, ne znam. To je zajednički život. Integracija? Ljudi. Kad neko dođe u novu sredinu, integriše se, na primjer. Kao što sam ja nekad došao i ovdje se integrisao. Integrisani ljudi da kad dođu u neku drugu zemlju ili uopšte bilo gde da se integrišu na tu foru, da pripadaju toj društvenoj zajednici gde žive, što znači da savladaju jezik, običaje, ponašanje, sve što prepada nekim kultivisanim ljudima. Wir haben in Österreich rund 1,5 Millionen Menschen mit Migrationshintergrund. Wir haben dabei eine große Zahl, die sich sehr gut integriert hat und einige, wo es noch nicht so ganz funktioniert hat. Ali ono protiv čega smo i mi kao grad i kao odeljenje M17 jeste da smo protiv asimilacije. Naprotiv, grad Beč podržava puno programa kulturnih, jezičkih, čiji je cilj upravo očuvanje tog nekog kulturnog identiteta, jer je grad Beč upravo ponosan na tu raznolikost, na taj diverzitet koji vlada u ovom gradu i sama parola grada Beča, može se vidjeti na sve strane, je Beč i raznolikost. Da li se družite sa Austrijancima koji su ovde doma? Imam radnih kolega, ali privatno ne. Družim se i sa Austrijancima i sa Turcima, sa svakom nacijom se družim. Kako da ne? Da. Ne, ne. A da li se družite sa drugim migrantima? Ne, ne. Hvala Bogu se družimo. Na radnom mjestu? Ne, ne. Niti želim da ih imam. Što? Ili ih imam dosta na poslu. Družimo se i privatno. Sada želimo da izbjegnemo one greške koje su napravljene prema ljudima takozvane prve generacije koji su došli u Beč, koji su došli u Austriju pre 30-40 godina, koji kada su dolazili sami nisu znali da će ostati toliko dugo, ali ni vlasti, ni vlada ovde u Austriju, u Beču nisu računali s tim da će ljudi ti ostati toliko dugo, tako da je dosta propušteno kako bi se tim ljudima blagovremeno omogućilo da se što pre uklope u ovu sredinu i jezički i profesionalno i tako dalje. Seit 14 Monaten gibt es jetzt ein Staatssekretariat für Integration mit dem Ziel, die Integration Schritt für Schritt voranzutreiben. Wir wollen, und das ist unser großes Ziel im Staatssekretariat, dass Menschen in Österreich nicht danach beurteilt werden, woher sie kommen, welche Hautfarbe oder welche Religion sie haben, sondern dass Menschen danach beurteilt werden, was sie in Österreich weiterbringen wollen und ob sie bereit sind, ihren Beitrag zu leisten. Und bei der Aufgabe, dass man seinen Beitrag leisten kann in Österreich, da wollen wir als Staatssekretariat möglichst viele Zuwandererinnen und Zuwanderer unterstützen. Recite mi, jel' vi govorite nemački? Da. Jeste teško naučili? Ne. A jeste, recimo, u okviru svoje porodice zadržali da govorite srpski ili? Kod kuće učimo, svi učimo, pričamo srpski. Perfekt. Svi. Sve mene i moje žene. Slabo. Govorim. Ne baš dobro, ali govorim. Srpski. Ciganski, romski jezik. Jako malo. Jugoslovenski, nemački, kad kako sa decom, nemački. Je li tebi lakše da govoriš naš jezik ili austrijski? Austrijski. Srpski. Srpski. Srbi su najbrojnija grupacija migranata ovde u Austriji, u Beču. Računa se da ih ima negde oko 150 do 160 hiljada. Interesantno je naravno da ih i sa pravom glasa za austrijske institucije ima negde oko 50 hiljada, što je isto jedan vrlo važan potencijal. Tako da su oni prisutni praktično u svim sferama života, imaju svim delovima grada. Tipično za Beč jeste da nema getoa kao nekim možda drugim velikim gradovima u svetu. U poslednje vreme Srba ima više i u nekim višim slojevima društva, to su znači druga, treća, evo sada već i četvrta generacija Srba koji stasavaju ovde u Beču.
tako da su to mladi ljudi koji završavaju i škole i fakultete. Tu je generacija naravno koja je došla 90. godina sa ratom, to su pred svega bili srednje i visoko obrazovani, mladi ljudi koji su ostali ovdje u Austriji, kojima je veoma stalo do toga da i njihova deca dobiju što bolje, što više obrazovanje. Tako da već sada imamo naših i lekara i pravnika i u državnoj službi i u ministarstvima i nastavnika koji predaju i austrijskoj deci u osnovnoj i srednjoj školi, tako da ima ih puno koji imaju svoje firme ovdje, računa se otprilike da u Beču ima nekih 6 do 7 hiljada firmi čiji su vlasnici Srbi, tako da je to sigurno jedan veliki potencijal i za austrijsku privredu. Ti Serben zählen zu der größten Gruppe der Zuwanderer in Österreich, ist eine der größten Zuwanderungsgruppen und Gott sei Dank eine sehr, sehr gut integrierte Zuwanderungsgruppe. Wir haben bei den Serben kaum Probleme, ganz im Gegenteil, die Serben sind eine Gruppe, die sehr gut die Sprache sprechen, ich glaube größtenteils voll und ganz angekommen sind in Österreich und oftmals sowohl ihre serbischen Wurzeln als auch ihre neuen österreichischen Wurzeln und das neue Heimatland sehr zu schätzen wissen. Srbi su ponosni na to što su i pravoslavci, ponosni su možda malo i na to što su malo drugačiji, ali ne zato što žele po svaku cenu da budu drugačiji od drugih, nego oni kažu, eto, mi jesmo ovdje deo ovoga društva i tako dalje, ali mi smo ipak malkice drugačije i drago nam što smo takvi, jer imamo i slavu, jer imamo i drugačiji, na drugi dan slavimo i možda i Božić i Uskrs i tako dalje, ali to ne znači da se oni otuđuju od drugih, da se udaljavaju, da žele da se separišu i tako dalje, naprotiv. Jednostavno, kroz to žele da pokažu mi smo i Beč i Srbije. Je li bebica rođena ovdje? Jeste. Znači, to će biti prva generacija koja će učiti njemački i govoriti kao maternji jezik. Ja se nadam. Ova ulica iza mene zove se Triester Strasse. Ako biste nastavili njome da se krećete, stigli biste do Italije, do Trsta. Ovo mesto, koje se nalazi 20 km udaljeno od Beča, zove se Novo Bečko selo ili Wiener Neuer Dorf. Ovdje smo došli da upoznamo jednog limara, našeg čoveka, Tomu Aleksića, ili kako se to ovdje kaže, jednog špenglera. Počeo sam kao mlad, posle vojske, došao sam u jednu limarsku radnju gdje sam morao da budem pomoćnik jer nisam imao škole. Jeste ovdje završili zanat? Ovdje sam dobio zanatsko, ovdje sam dobio diplomu, majstorski ispit posle 30 godina rada i 50 godina starosti, dali su mi Austrijanci majstorski titl, to znači majstor, špengla majstora. I od tad sam jedan od čuvenih majstora u okolini Austrije. Izučio sam najmanje 20 ljudi u Austriji, ako ne i više. A mnogi su postali čak i visoki ljudi, veliki šefovi, veliki poslovođe u drugim firmama, ljudi koji nisu znali šta znači lim. A mladi učenika sam Austrijanca, najmanje oko 18 njih sam napravio da budu pravi limari. Naš je zanat jako dobar, jako cijenjen, ali je, kažem vam, još uvijek mnogo opasan. Majstor Tomo, vidim neka veoma zanimljiva mašina, velika i teška. Čemu ovo služi? Ova seče lim, pre nego što počne da savijamo, namestimo koliko nam treba širine, ispunktiramo i onda savijamo na onu mašinu. Ja mogu ja da išće seču? Kako da ne, izvolite, samo pazite na prste. Pazi prste. Recite mi jednu stvar, biti limar, kad je ovako lepo i sunčano, to onda nije tako loše, imamo lep pogled, čist vazduh. Sve zavisi kakav je krov, ako je krov lep i ravan kao ovaj, nije problem, ali kad upeče sunce i zvezda udari u pleh, od pleha se odbije u tebe, to je sravo. Da ja uzmem ono što ste rekli, da okrajcujem ove krajeve. Možete, odsecite da vidite. I onda ide ovdje.
Ako budem dobar i ako ovo budem iskrcao, možda mi daju i posao. Ovo je jedna od crkvi koje sam radio pre 30 godina. Ovaj krov? Ovaj krov. Ovaj špic? Ovaj špic. Onaj krst smo skidali, učenik i ja smo spuštali dole, da ga ofarbamo i dizali ga gore i montirali ga. Rađene su nove daske, radili smo svu reparaturu i onda smo na kraju stavili sve od bakra. Pre 30 i nešto godina. Sve što vidite okom i svaka druga kuća, znači u principu svakih 80, možda i 85% krova u ovoj Donjoj Austriji sam radio sve ja. Sa svojim majstorima? Moja firma s mojim majstorima. I ja sa njima. Ja sam s celog života radio, nikad nisam bio neki šef, znači uvijek sam radio sa mojim radnicima kao i dan danas. Imam 62 godina, svaki dan radim po 16 sati. Imam porodicu veliku. Znam, vaša porodica je, hvala Bogu, bogata. Sa decom imate koliko unučadi, sinova, čerki? Osmo unuče mi na putu, tri sina i tri čerke imam. Je li to najveće bogatstvo koje imate? Jeste, jeste. Ja mislim da sam najbogatiji čovjek u Donjoj Austriji što se tiče familije. Sinovi su mi dobri, imaju isto firme. Jedan i drugi sin, treći radi u fabrici, gde se proizvode jako skupi delovi i jako plaćena firma. Kakvi su ljudi Austrijanci? Ja mogu da kažem iz mog ličnog iskustva da su jako dobri ljudi. Meni, lično, su pomogli u životu puno, dali su mi, dozvolili su mi i pustili su me da postanem ono što sam hteo. U Srbiji nisam imao šanse jer nisam imao diplome ili nikakvu školu. Da li imate neku životnu želju, neki san koji niste do sada ostvarili? Moj životni san se stvara sad, ovih dana i ovih meseci koji kopam jezero, iskopao sam jezero u koje želim da ogradim, da napravim nešto lepo za resto mog života, mene, moje žene, moju decu i moju familiju, moju unučadi, dođu na jezero, da se kupaju, da pecamo ribu, da pržimo ribu, da pravimo roštilj i resto mog života tu provedem. Ovo je najstariji zoološki vrt na svetu i deo je carskog kompleksa Šembrun. Osnovan je 1752. godine i u sklopu je UNESCO svetske kulturne baštine. Carska porodica je 1778. godine odlučila da zoološki vrt nedeljom otvori za posetioce. Negde oko 1800. godine počele su velike investicije i od tada je zvanično proglašen mestom okupljanja svih Bečlija. Krajem 19. veka počelo se sa modernizacijom, a već prvi godina 20. bio je to najlepši zoološki vrt u Evropi. Razumljivo je da su dva svetska rata zaustavila razvoj vrta, pa je 1921. godine od dotadašnjih 3400 u vrtu ostalo svega 20% životinja. Raspadom monarhije, dvorski kompleks Šembrun je prešao u državno vlasništvo. S obzirom da je zoološki vrt Šembrun deo istoimenog dvorskog kompleksa, stil gradnje i monumentalnost po kojoj su Habsburzi bili čuveni prepoznaje se u baroknim elementima u carskom paviljonu, u centru, u 6 afričkih odeljaka, na upravnoj zgradi i u susednoj kući za ptice. Danas na 17 hektara živi oko 480 vrsta, to je skoro 5000 životinskih jedinki iz različitih geografskih područja, od polarnih predela i afričke savane do divljine i vode. Uslovi njihovog života su veoma slični prirodnim. Zvezde Bečkog zoološkog vrta su pande i to s pravom. 2003. godine Narodna republika Kina Bečlijama je, nakon dugih pregovora, poverila na čuvanje par Yang Yang i Long Hui. Činjenica da u prirodi živi još samo oko 1600 ovih ugroženih životinja donela im je još više popularnosti.
U avgustu 2007. na svet je došao Fulong, prva beba panda u Evropi, začeta prirodnim putem. Kad je napunio 2 godine, morao je otići u Kinu. U Beču se 2010. ponovila zoološka senzacija. Na svet je došao Fuhui, koji je ublažio tugu Bečlija zbog odlaska njegovog starijeg brata. Zoološki vrt je jedna od atrakcija Beča, što potvrđuje brojka od 2,2 miliona ljudi, koliko ga je posetilo tokom prošle godine, a veliki deo njih su turisti iz celog sveta. Oko 1200 jevrejskih izbeglica, obespravljenih i ugnjetavanih od strane nacionalsocijalista, pokušali su krajem 1939. godine da prebegnu za Palestinu kako bi tamo započeli novi život. Oni su Dunavom iz Beča plovili brodovima Carica Marija, Car Dušan i Car Nikola, ali ih je zaustavio led na rumunskoj granici. Umesto da nastave ka Crnom moru, brodovi su 31. decembra 1939. pristali u Luci Kladovo, po kojoj je ova operacija dobila ime Kladovski transport. Na brodovima su vladali uslovi nepodnošljivi za život, pa su putnici smešteni u barake i šatore na močvarnoj obali. Sledeće odredište bio im je internirski logor u Šapcu, izgrađen za Jevreje i Rome. Odatle su muškarce vodili u selo Donja Zasavica, gde su ubijani, a ženama i deci je saopšteno da će kamionima biti prebačeni u logor na Avali. Na putu su u kamion pušteni izduvni gasovi, a ženi i deca su ugušeni. Na Avali su već bili spremni grobovi u koje su bačeni leševi. Na otvaranju izložbe Putovanje u večnost u Beču veoma potresno je govorio Aleksandar Nećak, počasni predsednik Jevrejske zajednice Srbije. Pored brojnih zvanica, na otvaranje izložbe došao je i ambasador Izraela u Austriji, Aviv Sharon. Die Hoffnung dieser Menschen, die auf dieser Fotos zu sehen sind, schicken eine Botschaft der Hoffnung auch für diejenigen, die heute es nicht haben. Diese Gruppe hat es leider nicht geschafft, aber dafür gab es viele Menschen aus Wien, aus Österreich, aus Europa, die auch während diesen schlimmsten Zeiten in die Freiheit gekommen sind und es ist ihnen gelungen, Familien aufzubauen und wieder menschliches Leben zu führen und diese ist die Botschaft dieser Ausstellung und deswegen sollen wir auch diese Menschen gedenken. Izložbom fotografija o tragediji Jevreja iz Kladovskog transporta, autor dr. Željko Dragić između ostalog poslao je poruku Bečlijama. Moja velika želja da mladi iz Beča ne zaborave prošlost, ko su bili njihovi sugrađani, da su oni dio ovoga grada, da im se ne zaborave imena, da im se ne zaborave da su oni ovaj grad isto ugradili. I sami možete vidjeti na slikama da su slike sretni, sretni ljudi, ljudi koji su imali nadu. Jutros je bila jedna grupa Izraelaca ovde na izložbi i čovjek mi je rekao da je njegova majka rekla da je majka otišla kao slobodan građanin iz Beča, stigla je kao slobodan građanin u tadašnju kraljevinu Jugoslaviju. Posle toga je postala izbjeglica i na kraju je ona tamo ubijena. Ne smije se tu nikako više desiti da vam neko uzme tu slobodu. Mi moramo tu slobodu čuvati i zato ne smijemo zaboraviti šta se desilo prije. Izložba Putovanje u večnost nakon Beča svoju misiju će nastaviti u Beogradu, a zatim u Izraelu, a pratit će je istoimena trojezična monografija.
Prateći brojne tragove Srba u Beču, stigli smo na srpsku parcelu centralnog gradskog groblja, koju su Srbi na korištenje dobili 1863. godine i od tada se ovde sahranjuju. Na osnovu nadgrobnih spomenika toga doba lako se može rekonstruisati slika srpske zajednice. Bilo je među njima trgovaca, intelektualaca, crkvenih velikodostojnika, ali i plemića sa fon ispred prezimena. Sklapali su brakove sa Austrijankama, pa se geneza celih porodica može pratiti preko nadgrobnih ploča. Ćirilični natpisi, a uz njih i oni na nemačkom jeziku, jasno ukazuju da su Srbi i u to vreme, kako se to danas kaže, bili uspešno integrisani u ovdašnje društvo. Na srpskoj parceli počiva Aleksandar Šaškijević, oficir na razaraču Dubrovnik, kojim je kralj Aleksandar Karađorđević otplovio za Marsej i otuda se nakon atentata mrtav vratio. Njegov brodski dnevnik vredno je istorijsko svedočanstvo. Ovde počiva i deo crnogorske istorije. Dvojica sinova crnogorskog knjaza Nikole Petrovića, prestolonaslednik Danilo i najmlađi Mirko, obojica su umrli u Beču. Zapisi kažu da su umrli u bedi, bolesni i zaboravljeni. Danas se ne zna da li su kosti naslednika krune završile u zajedničkoj grobnici, jer grobno mesto nije plaćano. Ekonomske migracije, započete 60. godina prošlog veka, Beču su donele status najvećeg srpskog grada u Evropi van granica Srbije. Planirane godine boravka kod najvećeg broja naših ljudi pretvarali su se u decenije, pa danas, pored prve, u Beču stasavaju treća i četvrta generacija. Sve to je uslovilo da Srbi dobiju još jednu parcelu na bečkom centralnom groblju. Sve više ljudi se odlučuje da ovde zakupi grobno mesto, jer njihova deca i unučad sigurno se neće vratiti u Srbiju. Oni su, do duše, koliko god je to bilo moguće, preneli običaje iz rodnog kraja, što se zapaža po izgledu spomenika. Oni su luksuzni, skupi i ukrašeni drugačije u odnosu na austrijske, što je zabeleženo i na zvaničnoj internet prezentaciji groblja. Odlukom da i mrtvi ostanu u Austriji, Srbi pokazuju posebnu vezanu za familiju, tako karakterističnu za naš narod. Ali, kako reče Desanka Maksimović, zemlja je svuda ista.